Novi pravilnik o tehničkom pregledu vozila počeo je da se primenjuje juče. Šta predviđa? O tome, ali i o svemu na šta morate da obratite pažnju kada kao vozač krećete na put, govorimo u temi jutra. Tim povodom naši gosti su Damir Okanović iz Komiteta za bezbednost saobraćaja i Mirko Butulija iz Automoto Saveza Srbije. Dobro jutro, dobrodošli u novi dan. Hajde prvo da kažemo šta je pokazao akcija, jedna kontrola ispravnosti vozila u Srbiji koju je sproveo Automoto Savez Srbije. To je bilo sad u junu. Kakvi su rezultati? To je letnja akcija Automoto Savez Srbije sprovodi, to je tradicionalna akcija Automoto Saveza Srbije. Sprovodimo je zimi i leti pred godišnje odmore i pred sezonu turističku. Generalno gledano, jel se u Srbiji voze ispravni ili neispravni automobili? Pa u principu vozi se dosta neispravnih automobila, ali u posljednje dve godine taj trend se popravlja i bitno se popravlja i mislim da ako nastavimo ovim trendom da ćemo u naredne 3 do 5 godina doći do neke normalnih procenata kao što su u nekim razvijenim zemljama. Ja želim da veći deo ovog razgovora posvetimo pre svega bezbednosti, zato što je to nešto jako važno i ispravnost vozila također spada u bezbednost, ali da se na početku osvrnemo na taj pravilnik. Dakle, evo sada večernje novosti u današnjem izdanju donose jedan tekst bez glanca, ne može se na kanal, pregled traje 30 minuta, slikanje četvorotočkaša iz 5 pozicija. Osim tog slikanja, to da pregled traje 30 minuta, to je trebalo da bude tako kada se sve pregleda i po prethodnom pravilniku. I evo iz jednog servisa kažu, toliko je trajalo kod nas i ranije, ništa se suštinski ne menja osim fotografisanja. Šta vas dvojica mislite o tome? Da li će novi pravilnik dovesti do toga da sva vozila dođu na kanal, da budu detaljno pregledana i da sve to bude onako pošteno kako sam pravilnik i predviđa i kao što i prethodni pravilnik predviđa? Ajmo samo da se osvrnemo šta je cilj. Mi smo u prethodne dve godine prema podacima saobraćajne policije imali saobraćajne nezgode sa 186 poginulih ljudi, 186 poginulih lica, gde su bile saobraćajne nezgode u kojima je uticajni faktor bila tehnička neispravnost vozila. Skoro 1800 povređenih u tim saobraćajnim nezgodama. Na prvom mestu neispravnost svetlosne signalizacije, zatim kočeni sistem, upravljački sistem i pneumatici. Možda se nekima neće dopasti sada što se tu malo pooštravaju mere kontrole, ali činjenica je da mi zbog toga ginemo i doživljamo teške povrede zato što neko prosto smatra da nema veze što mu je neispravan auto, ali neće to njemu da se desi, pa se to ipak dogodi. Da li će pravilnik sada potpuno rešiti tu situaciju? Pa sigurno neće, ali smo za neki stupanj gore podigli malo tu disciplinu. Dakle, imamo činjenicu sa kojom moramo da se suočimo, a to je da godinama unazad postoje mnogi koji uopšte nisu dovozili vozilo na liniju tehničkog pregleda, pri tom ne mislim samo na automobile, već i na kamione i na autobuse. Imali ste situaciju, znači da autobus koji nije bio na liniji tehničkog pregleda dobije uverenje da je tehnički ispravan i da taj autobus sutra prevozi po 50 putnika, a možda i nije tehnički ispravan. Tako da, prosto, bezbedan saobraćaj podrazumeva bezbedne puteve, bezbedno ponašanje učesnika u saobraćaju, ali i bezbedna vozila. Novi pravilnik podrazumeva, bar prema pisanju medija, i to da će taj tehnički pregled da poskupi. I evo kako kažu ljudi, vlasnici tehničkih servisa za tehnički pregled, od ponedeljka kažu cene će verovatno biti veće i to za nekih 50% veće od sadašnjih. Između ostalog navode da sada vozilo mora da se pregleda 30 minuta. Vozilo i ranije moralo se pregleda 30 minuta ako je trebalo da bude dobro pregledano. Naravno. Unazad. Kako vi sad ovo tumačite? Dakle, mi ćemo sada podići cenu naše usluge, zato što do sada nismo radili kako treba, evo sad nas terate, pa ćemo malo i da poskupimo. Pa dobro, prosto, znate šta, to su sve neki procesi ka ciljevima koje želimo da dostigne. Mi smo imali prosto u jednom prethodnom periodu shvatanje tehničkog pregleda i otvaranje, znači vlasnici tehničkih pregleda su se ponašali kao da je to njihov biznis i gledali su samo iz tog ugla na to. Naravno, ono što je uopšte poznata situacija, to je da su se i masovno tehnički pregledi otvarali zbog prodaje polisa osiguranja. I da su tehnički pregledi bukvalno se ponašali kao prodajna mesta polisa osiguranja više nego što vrše svoju funkciju javno ovlašćenje koje su dobili. Iz tog razloga, to su podaci Automoto Saveza Srbije, opšte su poznati, mi smo ih više puta iznosili u javnost. Iz tog razloga, po našim podacima, između 45
i 50% vozila uopšte nije prolazilo liniju tehničkog pregleda. A imamo čak podatke da oko 20% vozila zadnjih 7 godina nije bilo na liniji tehničkog pregleda. Prema tome... Ali imate možda podatke o tome koliko je vlasnika servisa kažnjeno zbog toga što im je neko vozilo nije bilo na kanalu, a oni su izdali potvrdu da jeste pregledano i da je tehnički ispravno? Znate to? Pa, mislim da je veliki broj tehničkih pregleda kažnjen i to kazne su jako visoke, čak su bili zatvarani. Ponovo ulaze u proceduru otvaranja, ali prosto većina njih je prihvatala taj rizik zbog ekonomske koristi koju su imali sa druge strane. I definitivno naše mišljenje u Automoto Savezu Srbije je da velika većina njih nije do sada radila tehnički pregled onako kako je predviđao i dosadašnji pravilnik. Ono što je prednost definitivno ovog novog pravilnika, to je da će da mi smatramo da će vozila, da će najveći deo vozila definitivno morati da dođe na liniju tehničkog pregleda, a primjena samog pravilnika će zavisiti od strožih kontrola koje će definitivno, ja se nadam, i biti sprovedene. Ono što je poenta, ovo je samo prelazni period. Primjena ovog pravilnika, rok za primjenu je 3 godine i ona finalna situacija kakvu želimo da, do koje bi trebalo da se dođe, a što je i normalna situacija u svim zemljama u okruženju, razvijenim zemljama, o njima pričamo, to je da ćemo imati i kontrolni softver koji će biti direktno povezan sa svim uređajima na tehničkom pregledu i onda će mogućnost manipulacije biti minimalna. Damire, što vi mislite, koliko građana Srbije treba da se uplaši da više neće moći da vozi ili registruje svoj automobil ponovom, ako se bude taj automobil pregledao ponovom pravilniku, osim što ćemo svi morati da se plašimo za svoj novčanik, jer ćemo očigledno plaćati skuplje taj i tehnički? Pa, s obzirom na starost voznog parka u Srbiji, bojim se da mnogi nisu baš srećni što se sad uvode ova nova pravila. Zaista se nalazimo u jednoj nezgodnoj situaciji da nažalost, trenutni standard ne omogućava jednom delu građana da nabave novija vozila. Velikom broju građana ne omogućava da nabave novija vozila. Svi bi bili jako srećni. Sa druge strane, imate saobraćajne nezgode u kojima je tehnička neispravnost uticajni faktor, a ne radi se o nekim neispravnostima koje su bile skupe da se otklone. Recimo, imate situaciju da čoveku ne rade obe sijalice pozadi na pozicionim svjetlima. Sijalica na košta, čini mi se, oko 50-60 dinara i čovjek je jednostavno bio lenj da zameni te sijalice. Imate situacije, dakle, da je u pitanju da je kočeni cilindar koji košta 50 evra. I onda se postavlja pitanje, čekaj, pa ti si zbog 50 evra što ti je bilo skupo, otkazala si ti kočnice i nekoga si ubio. Dakle, imamo stari vozni park gde su kvarovi svakako izvesni, ali to nas ne oslobađa neke obaveze da održamo tehničku ispravnost. Ono što je jako zanimljivo jeste da je rok za primjenu mera o izduvnim gasovima također pomeren na 3 godine. Isto je jedan ozbiljan problem s obzirom na starost voznog parka, ali sa druge strane, mi moramo da budemo svjesni da imamo 2.300.000 vozila u Srbiji, 2.300.000 auspuha koji izbacuju razne štetne materije. I mislim da je vreme da počnemo da budemo jako svjesni po tom pitanju. Imamo zdravstvenu situaciju kako imamo. I moramo da stavimo prst na čelo i da razmislimo koliko našoj opštoj zdravstvenoj situaciji doprinose i prosto ti izduvni gasovi. Dakle, u državama koje ozbiljno razmišljaju o zdravlju svojih građana, počeli su da se polako proteruju, znači, vozila sa nekim gorivima kao što su dizel. Dakle, tamo postoji prilično nepoželjno. U tim državama koje o tome razmišljaju, životni standard stanovnika je mnogo, mnogo viši. I ja sam sigurna da ne postoji građanin ove države koji ne bi voleo da može da kupi automobil koji je manji zagađivač, koji je bolji, noviji. Marija, vi ste upravo, ali gledajte, država može da preduzme određene korake da stimuliše ljudi da prelaze na neka prihvatljivija goriva. Recimo, kod nas u Srbiji, po mom mišljenju, najekološkije gorivo jeste CNG, odnosno prirodni gaz. Hajte da nek država donese određene poreske olakšice, nek recimo neki državni organ, poput Agencije za bezbednost saobraćaja, finansira atestiranje, odnosno homologaciju uređaja za pogon na prirodni gas. Imate tečni naftni gas, što svi kažu plin. Pa hajte, dajte malo neke olakšice prilikom registracije i u nekim drugim situacijama za ljude koji mnogo manje zagađuju životnu klinu. Vi imate ovakvu situaciju da neko, recimo, ko hoće da uveze vozilo koje koristi prirodni gas, koji je jako mali zagađivač, čak ima i veće troškove nego neko ko uvozi dizelaša Euro 3,
koji mnogo, mnogo, mnogo više zagađuje vazduh. Zašto ta ima veće troškove? Pa zato što mora ovdje da plati atest za uređaj na prirodni gas koji izađe negdje oko 400 evra. Dakle, može država da stimuliše, možda ne može da direktno finansira nabavku takvih vozila, ali može svakako da pomogne. Da, nekom bude isplativije možda da takva kola kupi. Sezona je godišnjih odmora i ljudi u velikom broju idu na odmore svojim automobilima. Šta pre puta mora obavezno da se prekontroliše na automobilu pre nego što se sedne u taj automobil i pre nego što se krene na more? Pa osnovni preduslov bezbedne vožnje je ispravno vozilo i odmora vozač. Principu, dakle, savjetujete kod majstora pre svakog puta? Ne mora čak ni kod majstora. Ukoliko relativno redovno održavamo vozilo, dovoljan je kontrolni tehnički pregled da biste bili sigurni da ćete bezbedno stići na svoje odredište. Ono što sam ja htio malo pre da kažem, odnosi se na cenu tehničkog pregleda. I ova cena koja se očekuje da će biti, i to je cena koja je najniža ubedljiva u regionu. Ako pričamo o bezbednosti u saobraćaju i ako pričamo o nekoj ceni koju moramo da platimo, ja sam uvek pre za to da se plati određena cena, a da se sačuvaju ljudski životi i da se sačuva naravno i priroda i da brinemo i ekologiji, nego da uvek imamo neku priču. Znate kako, kad god krenemo u nešto da menjamo i kad god krenemo nešto što je normalno da dostignemo, mi se uvek vraćamo na nešto da li možemo ili ne možemo. Pa ako ne možemo, ajmo onda da kupimo jeftinije novije vozilo. Mi imamo situaciju da naši građani kupuju luksuzne, jake polovnjake za cenu za koju i plaćaju novčan iznos za njih, za cenu za koju mogu da kupe jeftinije novije vozilo. Znači, prosto moramo negdje doneti tu odluku, jer zaista, ja opet kažem, ja kao predstavnik Automoto Saveza Srbije sam i u FIA, u njihovom World Council for Mobility, mi prosto moramo da razmišljamo kako da uredimo ovu situaciju, i to je jedan proces. Mi smo do pre dve godine imali situaciju kada uopšte nismo evidentirali na pravi način neispravnost vozila kao uzročnik saobraćajne nezgode. Pa smo imali i tu pogrešne podatke. Znači, imali smo mnogo, mnogo niže zvanične podatke nego što su oni u stvari bili. To su sve neki procesi ka kojima mi moramo da idemo. Ja sad ne mogu da vam objasnim da se u Evropi ozbiljno razmišlja da u narednih 4 do 5 godina 20% vozila budu na električni pogon. A mi ovdje pričamo sada da li ćemo raditi ispravno tehnički pregled ili nećemo. Mi smo došli u situaciju da mi imamo 1200 tehničkih pregleda, preko 1200, ja mislim, sada u Srbiji, na otprilike na registrovanih 2 miliona vozila. Hrvatska ima 10% manje registrovanih vozila, ima oko 250 tehničkih pregleda. Znači, prosto, to vam govori o toj oblasti, kako je treba regulisati i na koji način moramo da idemo ka tome. Koliko vodimo računa o tome kakvi su nam putevi? Koliko imamo statistiku o tome koliko saobraćajnih nezgoda je izazvano lošim stanjem na putu? Koliko se za to odgovaralo, a zna se koja su preduzeća odgovorna za održavanje konkretnih puteva? Kako može da se desi u Srbiji da vam na autoputu gdje je dozvoljena brzina 120 i postoji zaštitna ograda koja nije dobro izleti pas na autoput, pa vi na brzini od 120 naletite na jednu životinju koja, na primjer, ima 40 kila, pa tako dovedete i sebe u opasnost i ljude koje vozite sa sobom, a vi niste krivi što se pas našao na putu na kome se vozi 120. Odlično pitanje. Kada pogledamo u koliko saobraćajnih nezgoda je uticani faktor bilo nebezbedno stanje puta, dolazimo do otprilike istih podataka kao kada je pitanje o tehnički ispravnost vozila. I postavlja se pitanje, u redu, znači usmeravamo veliku pažnju ka tehničkoj ispravnosti vozila. Velike što je jako napore, važno, imamo, dakle, moramo svi, dakle, tako važno je da imate ispravnost kočnice. Ajde to da prebacimo na puteve. Dakle, ajmo sve ono što očekujemo od vlasnika vozila, da očekujemo i od vlasnika puteva, odnosno upravljača puta. Dakle, ako ćemo sada na tehničkom pregledu da gledamo sve do najsitnijeg detalja, a zašto to onda ne rade inspektori za puteve? Zašto onda dozvoljamo da imamo situaciju? Evo, znači, imamo na jednoj raskrsnici posle 4 godine pisanja nadležnim organima, objavljivanja u medijima, na društvenim mrežama, posle 4 godine se upravljač puta udostojio da postavi saobraćajni znak koji sprečava da neko uđe u suprotan smer autoputa. Posle 4 godine. Dakle, ajmo sad sve ovo što radimo sa vozilima, što je u redu, da prebacimo na puteve.
Jer, ponavljam, preduslov za bezbedan saobraćaj su bezbedni učesnici u saobraćaju, bezbedna vozila i bezbedni putevi. Ja se izvinjavam ako mogu dopuniti ovu situaciju, pošto ste počeli pričati o psima i o situacijama na autoputu koje se dešavaju. Automoto Savez Srbije je ozbiljno ukazivao na to i mi smo pre dve godine imali dosta turbulentnu godinu upravo zbog tih stvari, pošto smo ukazivali šta se dešava na autoputu. I to je definitivno odgovornost upravljača puta. Mi smo pokušali da pomognemo, imali smo sastanke i u nadležnom ministarstvu. Ministarka je pokazala dobru volju da zaista želi da reši te probleme. Međutim, ono što ja moram da kažem, prosto mislim da upravljač puta je ostao u nekom statusu quo. Mi smo preuzeli nakon toga na sopstvenu odgovornost u skladu sa našim javnim ovlašćenjima koje imamo, naravno. Mi smo angažovali patrole po autoputu Automoto Saveza, prvenstveno zbog članova Automoto Saveza i zbog članova inostranih klubova koji prolaze kroz Srbiju, jer smo prosto pre dve godine imali zaista kritičnu situaciju sa njima, gde nam je pretila čak i mogućnost da oni kažu da svojim članovima preporuče neke druge pravce oko Srbije. Tu situaciju smo u većem delu rešili, a zašto se dešavaju takvi propusti? Opet je u pitanju interes, opet je u pitanju biznis, opet su to one divlje šlep službe o kojima mi pričamo, gde prosto probiju zaštitnu ogradu, puste psa na autoput, čega zimi kada je manja frekvencija na autoputu, hrane na istom tom mestu, da bi leti kada ga puste, on došao u najbržu traku i tu je mogućnost reakcije. Ovo što ste vi sad ispričali je toliko bizarno i toliko opasno, dakle, da ja sam stvarno šokirana time što ste sad rekli. I molim vas, je li neko obavešten o tome? Naravno da jeste. Odgovarao za to? Je li neko kontrolisao to? Naravno da jeste, ministarstvo unutrašnjih poslova. Dakle, tu nije reč o tome da će nekom biti polomljen branik, nego da neko može, ne neko, nego više ljudi da izgubi život zbog toga. Tako je. Ministarstvo unutrašnjih poslova u saradnji sa nama je preduzelo određene aktivnosti. Mislim da je ministarstvo saobraćaja takođe preduzelo određene mere, ali ono što mi očekujemo, očekujemo zaista i od Puteva Srbije da preduzmu i oni određene mere i da sankcionišu takve stvari. Mi pokušavamo da budemo kooperativni, sarađujemo. Naši ljudi definitivno izveštavaju o svemu što vide na koridoru 10 da se dešava. Tako da ja se nadam da će da ta situacija je danas mnogo, mnogo bolja, daleko bolja nego što je bila pre dve godine, a drastično bolja nego što je bilo pre 8 godina ili 9. To je bilo pre 9 ili 10 godina, to su bile standardne pojave. Prosipalo se ulje, svi znamo što se događalo. To je sada sve svedeno na najmanju moguću meru, ali, nažalost, još uvijek to postoji, prosto jer upravljač puta nije regulisao način ko može da obavlja neke delatnosti na autoputu. Mi to crpimo iz naših javnih ovlašćenja, ali isto tako imate firme dovoljne da registrujete u APR-u šlep službu i da izađete na autoput i pokušavate da radite nešto. Mi smo imali situacije sa inostranim klubovima gde su prosto ljudi dovođeni u zabludu, gde smo imali i to je bilo prošle godine u medijima, mi smo čak i fotografisali to, da smo imali lažne šlep službe koje su stavljali na sebe oznake inostranih, recimo nemačkog kluba ADAC, i sa takvim vozilom dolazili do njihovih članova i predstavljali se da su oni. Imali smo i lažne oznake AMSS-a, koji su isto tako rekli da su partneri AMSS-a i predstavljali se i dovodili te njihove članove u zabludu. Dobro, pod pretpostavkom da se svi ponašamo normalno, kad se krene na put, dakle, čemu je potrebno voditi računa sve? Dakle, šta sve moramo da imamo u vozilu, na koji način vozimo decu, čak i ako to putovanje traje dugo, zašto moramo da vezujemo pojaseve? Ja znam da je ovo priča koju ponavljamo po ko zna koji put, ali nije zgore još jednom ponoviti. Ajde počnemo od onoga što ne smemo da imamo u vozilu. Dakle, u vozilu ne smemo da imamo nervozu, ne smemo da imamo nestrpljenje. Dakle, to odmah otvorite prozor i izbacite napolje. Krenuli ste na put. Očekujte gužvu i na naplatnoj rampi, očekujte gužvu na graničnom prelazu. Ako gužve nema, odlično, to će biti jedno lepo iznenađenje, ali ako gužve bude, nemojte se zbog toga nervirati. Zašto? Nervoza i nestrpljenje dovodi do toga da vozimo brže nego što je bezbedno, da preduzimamo rizične radnje, rizična preticanja, a cela naša porodica u automobilu, ukoliko pogrešimo, to može skupo koštati celu našu porodicu. Mi imamo situacije, pogotovo u letnjem periodu, da se dešavaju saobraćajne nezgode gde cela jedna porodica nestane u trenutku. Vezivanje pojasa je jako važno.
u julu mesecu. Kako napred, tako i na zadnjem sedištu. Tragična statistika kaže da svakog julskog dana jedan vozač ili putnik u automobilu pogine, a 15 njih doživi teške telesne povrede. Dakle, 2018. godina, 21. vek, mi dalje moramo da pričamo o pojasu. Dakle, pojas je u razvijenim državama već postao stvar opšte kulture. Dakle, nakašljete se, stavite ruku na usta, pre nego što ručete, operete ruke, a kad uđete u vozilo, stavite pojas i na prednjem i na zadnjem sedištu. Pogotovo skrećem pažnju, onima koji sede napred, da koliko neko sedne iza njih, a nije vezao pojas, on ugrožava njihov život. Hajde da skrenemo pažnju ljudima koji voze svoju decu u automobilima. Znate, često kada put traje dugo, neka traje i 12 sati, ljudi puste decu da leže. Loš izbor. Nemojte to raditi. Postoji jedan mit koji kaže mi smo tako pre 20-30 godina putovali fićama i stojadinima na more, vesele smo sigrali pozadi, ništa nam nije falilo. Da, to vi možete da napišete jer ste to preživeli. Ali deca koji su poginula, koji nisu među nama, ne mogu da uzmu i da pričaju o tome. Dakle, mi imamo taj mit da se ranije mnogo manje stradalo, da su deca bila bezbednija. Ne. 90. godina deca su 5 puta više ginula nego sada. Dakle, zaboravite te priče, ne činite dobro vašem detetu ako ga pustite pozadi da sedi i generalno deca koja stalno sede u sedištu nemaju nikakav problem da putuju 12 sati do mora. Naravno, morate praviti pauze kao što zbog dece kao i zbog vas. Ali imate problem ukoliko ne vezujete dete, ukoliko ga ne stavljate u sedište, pa onda zbog Grka, Makedonaca, Bugara ili Hrvata kažete sad ćemo mi da stavimo dete u sedište i onda imate problem. Ali prosto shvatite, dešavaju se situacije koje ne zavise od vas. Koliko god da ste vi pažljiv vozač i savestan, možete se naći u situaciji da neko nije, da se susretne sa vama i da u jednom trenutku ostanete bez onoga što vam je najvrednije u životu. Naravno, još dopuniti samo i od Damira. Automoto Savez Srbije u saradnji sa Upravom granične policije postavio kamere na većinu, na najfrekventnije granične prelaze, tako da na sajtu Automoto Saveza Srbije možete se informisati o trenutnom stanju na graničnim prelazima u real time-u. I ono što bih ja još evo samo dopunio Damira, a to je da se negde pod obavezno svi vozači, to je obavezna stavka, da napune svoj rezervoar pun i da ga drže po priličnoj meri punim. Nemojte da čekate u Makedoniji da sipate, pošto je gorivo jeftinije, ne znam, pa ćemo ga dopuniti pa vozite na rezervu, jer prosto postoje radovi na putu, gužve se vrlo brzo stvore mimo nekih planiranih i očekivanih situacija. Ne treba da budete nervozni, kao što je Damir rekao, a vrlo ćete biti nervozni ukoliko vam klima ne radi. I Mirko, molim vas, samo kratko moram da vas pitam. Dakle, pošto ste pomenuli ljude koji se predstavljaju kao pomoć na putu, a nisu pomoć na putu, koga da pozovemo ukoliko nam se pokvari automobil? 1987. Dakle, to je jedan jedini broj i onda ste sigurni da ćete dobiti adekvatnu intervenciju. Mi imamo i naša vozila i partnere na autoputu. Mislim da je gospodin Okanović vrlo dobro upoznat sa tim. Svi ti vozači su jako obučeni da obezbede mesto zaustavljanja vozila. Većina njih je prošla i kurseve pružanja prve pomoći. Znaju šta se dešava. Naša vozila su opremljena i GPS-om, i partnerska i naša, i kamerama na istom tom vozilu. Postoje jasne procedure pružanja pomoći na putu, tako da i za naše, to važi za sve naše članove, oni to vrlo dobro znaju, ali i za sve građane Srbije, bilo gde i u zemlji i u inostranstvu, najsigurnija im je pomoć da okrenu u operativni centar 1987. Čak i kada vide vozilo Automoto Saveza Srbije koji prolazi tu, ipak treba da okrenu 1987 da provjeri šta se dešava. A mogu tu da se informišu i od šta im je sve potrebno od dokumenata za automobil kada idu u inostranstvo i te informacije. Ali pre svega vezujte pojas sa ispravnim vozilom, krećite na put i, kako ste rekli, Damire, bez nervoze. Tako je. Hvala vam što ste bili moji gosti. Hvala vam. Ostanite uz Novi dan, mi se brzo vraćamo.